život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli na naš novi video. A gdje su vam kruhovi, gdje su pekla se otakle? Ja sam si bila spekla i pojela odmah. A, tak da. Evo ti. Malo, tu ću skilati. Šta to bi, kako su to danas kao uskuvali, danas je sve. Ja kad nemam, onda nemam. Onda nema granice. Nije to do vide, nego do mene. Šta? No? Nije do vide da ne vidim, ne, nego to je do mene. Ona šumi ljube, ti ćeš jedan dan na put. Ja to mi već malo više prata. Znaš, ili je do vide, ali neće da pogledati. Moraš patiti. Patiti, nije... Igra nije za jebance, vi zove voze jebate. Znam, nego, govorim za kavu. Ne govorim, lako za kavu. Kavu ako treba izgledeš dole. Nego ja ti mi govorim za neke druge, što je opasni, ti paš kavu. Kava, kava. Znači. Znači da te volim gdje hoću kavu. Volim se za te druge, relativno volim. Sad ja moram izdjeti na isti način.
Resnica. Predržimo s tebe mi niko više ne treba, ono. Kad ti budem mislim, uopće ne žalim što imam prijatelja i nemam prijatelja, ono. Znaš, u koronu mi je trebala djevojka, ono. Znaš, ne bi se toliko uzrijavao da sam imao tebe, ne bi razmišljao, joj, ali imam propusnicu, imam propusnicu. Ti si mi bila pod općinom. Kako je rekao ona iz civilne zaštite, kad sam gledao da moram naći djevojku u svojoj općini. Da je, mi je sad dođe do njega i reći, prijatelju, evo ono, ti si ti rekao. Se ustvarilo. Nekad gledaš glupari. Gledaš glupari. Vožbu pari, ovaj, tam cijepim, ovaj, ovaj hoće prsten nije produkcija, ovaj hoće ono, ovaj hoće ono, može ono. Tak dawno. Kropki rzeczy. Kilka. Mamy. Oj, nie wiem, po co się nam. Lega tu terasu, lega tu to wyjdzie. No, nie wiem, właśnie. Jeden. Radzi teraz, bo jest to, no, fasada. Da. Można mało, tak. Evo, ovako da je terasu na doma, ja bih bilo poput. Četiri vjedice. I vrlo sretvetno podoči. A dobro, neće ti niko svakako, a hoće i neće. Danas ti je vrijeme tako da svi ono... Da, ali te znaš, te recimo negdje ne bi prošli iz... Gledaj, tri... Pa ja sam na prošle godine. Po meni imam... 2500 računaj. 3000. Ma kak je, kak je to? 1800 je pa ništa. Da, 3000. 3600. 3600. Eto, tvoja plaća. No. A Porsche palac na mene? Računaj nešto 5000. Najmanje. Možeš kukat? Možeš kukat. Možeš se, možeš kukat. Možeš imati ručak večeru. Da.
to je si, ako puni pansion u hotelu platiš, onda platiš još dobi više. Pa puni pansion ti je. Da, da. Ali opet kad gledaš šta u hotelu imaš, dobro, ja tu nemam reći ništa. Tu ništa imaš. Možeš nešto pratiti, ništa ne možeš. Ti možeš tu se, čak si razmišljam da bi ja tu dovoljno izmijenili oči. Da se ne bi više zajebalo. Ona je meni bila. Ja ti čak razmišljam. Opet da ne bude sponsor? Da, nema dvorane, nema ničega. Već mi imamo iznajmljeno, odnosno iznajmit ćemo naprijed opet. I tak za vikend računamo. Tako kad god da pada rođendan kanala koji, mislim, datum taj kad god da pada, mi taj vikend, tako u tjednu, taj vikend iznajmimo. Da, mi da pišemo na nama kasno. Da. Mi opet vikend iznajmimo, imamo. Ne, nego. Ono mi je... Ja sam platio sve, kužiš. A... Na samo te challenge ćemo mi ne baviti, ali ne baviti. To se na USB puni. Najprije bi trebalo nabaviti za onaj naš printer. One... To će se vratiti. Sad kad neđu... To... Treba im dogovarati. I onda za ovazu dogovarati za ovaj što si dogovarao već sa Goranom prije. Da. Da bi to snimili. Sad ne možemo čovjeka izigrati. On računa na nas pa kad god da se dogovorimo. Ma da, ćemo... Kaži. Uglavnom vikend za sad još uvijek ako će biti dok budem još sad ovo dok radim. Vikend svakako moram, mislim, do duše mogu i koji dan u tjednu. Ma neće se zajebati, nemam tjeduna, jednu tjedunu bi trebalo stisnut. Idući tjedan, da ga se skine sa dnevnog reda. Gotovo ne da mi se više radi. Mišljala sam da li to je to opet trošak, da bi recimo mi, kako bi tu slavili rođendan kanala, da bi nekakav, kak smo imali, dok smo u Aziji imali na, ono, na zidu, da bi se projecirali ovi, ali to onda mi moramo kupiti. Nemo. Možemo kupiti dva balona ili nešto, i gotovo. Ne moramo da projecirati videe, možemo uzeti... Možemo kupiti dresku zri. Da. I tortu? Da. Haha, tortu za dvoje ljudi. Eventualno trojak Marina bude bila. Ako opet ne, nju ne zezne prehlada. On ne znam što je bilo. Aha, mora kamerađerica mora biti s nama. Ona ne može izostati. Da. A
drugo koga pozivat ne možem, nemamo kaj. Dolgo prosto na igrah mi smo tako jedeno društvo da ono svi samo gledaju nešto par sekund para i ono jak znanje nekako. A nekako bi trebali pozvati ne, barem jednu. Jedna pozoveš, drugu ne pozoveš, ne, ne znam. Neću, prošle godine mi je... Ne, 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 nisam mislila ovo kao što smo tajnju i tako zvali, nego baš sam razmišljala da pozovemo recimo Sandru. Ako će ona moć i htjet. Ja bi to volio, daleko od toga. Ali svakako moraš onda ti među prvim ljudima koji ti pomoha. Pa znam da je. A potom gledajući i... Tomislav je isto bio na neki način preko nje, ona je zapravo, preko nje si došla do Tomislava. Vidjet ćemo, ljube. Ali ne mislim, ne mislim kao novija, imat nego kao, ajde, tad će već biti, već ćemo biti u zarukama. Znači kao dio obitelji će biti, pa će kao rod biti. Pa bi treba, razmišljala sam možda i Gorana pozvat, ovo koji ti najviše, ti ljudi koji su ti recimo oko banera, pa oko tehnike kod Robija si najviše kupovao. I ljudi su po meni zaslužili da ih se pozove. Da ih se pozove i da... Da im se oduži. Na neki način da im. Pa šta ti misliš sad kad gledaš ono ovako realnije? Da sam ja to išao onako, da sam ja to plaćao onako kak se zove. Ne, ne, nemoj, ne bih ispod 20.000, 50.000 kuna prošao. Pa sta ti, pa mogu, pa rastu, pa da ovo, pa ono. Što je? To sam ja tako planirala da bi pozvala. Sad, za Sandru ne možemo garantirati da će doći, da će htjet, da će moć stvrtirati. A nadajmo se da će biti dobro doma. No. Sandru je do 4. mjeseca i da će godine. Bože, do 1. četvrtog, drugog, pardon, drugog četvrtog. Četvrtog drugog, krivo sam rekao, četvrtog drugog. U drugom mjesecu, u sjećnju je... U sjećnju, kada je prvi mjesec. Ne, da, Bože, krivo. U prvom... Četvrtak prvog je otvorio. Pobrkala sam mjesece. Pola deset, tako. Pola deset, deset, znam sam. Znam da smo otvorili kanal i ja idemo. Računamo da bi tako organizirali nešto malo umak slavljem. Znači onda bi... A sve opet iz Laze naručili. Jer moramo im se sad na ovaj način odužiti. Mislim, stvarno puno su nam dali i pomogli su nam. Dali su nam puno popusta i onda smo na kraju, zapravo nas, neki ljudi na kraju malo izmislili. Ne znam, ja do godine ću raditi drugačije i neću više. Ako se bude, ako poznavam. Ako se bude radilo u Oazi, s njim će se odmah govoriti, ne, počem po stolici. Koliko i koliko, te tebe ću pratiti, ja ne moram, mi smo organizatori, mi ne moram. Svi uzvanici moraju platiti stol, 100 kuna, 100 kuna, pa ćeš ti vidjeti. Kad ti meni dadneš 100 kuna, tebi će biti u cilju da ćeš pojeti. Ali ne dođeš li, propali se. Pa ćeš ti lijepo imati. Ne znam, znam da je toko grehota uzima tuđu lovu i ne radi. Ali gledaj, nazoveš me na pola deset,
na veće je bilo promisno, svaka čoma. Čovjek od učinu za nas. To je još čovjek kamičar, zanosi se ti svim telefonskim. Bila je čuj nikad nije imaš, roditelji su ti zajebano sa to ti... Neću griješiti dušu, ja moja duša je griješiti. Se kao. Bo ti bila lež? Ne. Mogli bi mi idemo do na koju kao jednu čalicu. Dvije. Ja i ti, isto. Jeste, mogu. Kava na kavu, ono ti ješ bolje. Šalim se. Sad idem kuhati ručak. Tako je. Guate se ide. Kako ti meni predlažeš da malo ja se o informatici, odnosno o tehnici raspitujem, gledam malo. Pa gledaj, to ti ne škodi, to ti kažem ovako. I po čemu si zaključio da bi ja baš u tom području bila dobra? Pa gledaj, ne moraš ti biti dobra. Mislim ali, ono, prelat, ajmo reći. A gledaj, kao čovjek, lajk, misli se Bože, koji je ova klima tu kaj nisi. Ja da sam na tom mjestu i recimo ja bi čito upitao, evo bi u čemu je dobro, u čemu nije dobra, ne bi tu sad klima, jer sam kukala da mi je pred očima. Ali bilo kako, ono, recimo to je bolje od ovoga, ovo ti je bolje. Danas, sutra ti sebi možeš računalo kupiti i složiti si ga samo. Ona možeš odmah sad, nego ono, automatično počne, zašto je ono, zato jer ima te, to je te. Pa kakva treba na matiču, koja je matično dobra, koliko ima snage, koliko ima srca, koje grafike, koje amino, dokoliko grafika, koja je najbolja ono, zašto je bolja zvučna kartica, napajanje, koje napajanje, sve, recimo cirka, kupiš, odeš bilo gdje, odeš tu Instaru, imaš u areni, odeš, kupiš si dijelove, gotovo, tuf, doma dođeš, na stol, hop, spojiš napajanje, spojiš matičnu, procesoru, samo procesor je zeznut, to bi ja recimo dao u Instaru da ga oni slože, jer je on malo zajeban. Ali recimo ovo sve druge fizičke stvari, to možeš i ti doma. I onda iskoristi to mi televizor. Ti se procesor isto sam slažeš dok se slažeš računom, on to ne, to je jedan. Jer to su ti takvi mali pinčići. Aha. A kad ti se mali pinčići, mali, nisi ima negdje oko 1000 komada. Kužiš, i ja nek ti se mali zgibam. Da, to treba i dobro oko imati, mirnu ruku. Ne to, treba li znaš... Pincetom. Ne pincetom, nego mora znat koji kako... Precizno jako pita. Koji pin ide kako, znaš. No, što kažeš? Znači, pin ti se nalazi po ove, recimo, po ovaj četiri, recimo, moraš znaš koji se kako spaja, ko je kako mutor unutra, to nije to tek tako, ja ću ga samo ovom riješiti. To treba. To bi dao tamo. Onda možeš sve samo, ventilator na procesor, to možeš. Imaš tipa za tipa šumatiči, metneš ventilator, da šarafiš, imaju oni svoje originalne šarafe, sve. I to je ono, a kažem. Da, pa vidjela sam kad si skidao oko sam matične jedinice one. Da. Dok si čistio. Znači, nema tu neke, baš neke velike nauke. Malo po malo, ne sad odmah. Pa znam, ne. Ušta li ono, ne znam. Mjesec dana proučavati nekako... Ili da ti recimo, dok ti svoje računalo budeš
ako budeš to vikendom, na vikend radio, recimo da budeš kupovao račun, ono primjerice, sad govorim bez veze. A rekao si nešto da trebaš kupovati. Da. Da treba... Aha, htjela bi gledati. Ok, da. Nije problem. Znači, malo po malo će dijelove kupovati, ono da vidim šta bi mi se isplatilo i onda... No, nemam više veze u servisu u Feniksu, dao bi ja tamo na 100 kuna, oni ga skrše i gotovo, sad je to, to ti je manje više web trgovina, to se sad dijelovi naručuju i plana, niko će više trgovati. I to je recimo velika zamjerka, što recimo ljudi ne slažu više računala, jer da se mene pita, ja bi, ok, matiću mi, je prespora ili preslaba ili stara ili nebitno, ajmo je zamijeniti. Zamijeniš, ovo drugo vratiš sve nazad, spojiš. I to je to. Rame su počele recovery raditi na računalu, uzmeš druge rame, metneš nove, ove baziš van i gotovo. Više ti se to ne isplati. Koliko si ti tako već dugo sam obnavljaš računalo, odnosno? Pa dobro, ja ti se sad ono praktički, ono kad mi je Feniks bio pred nosom, onda odnesem tamo i njega ono slažu. Ali malo po malo ću počet, nije to nešto baš. Ovo većinu hardova, spajanje i to napravim ja sam doma sam, pa ne moram cijelo računalo temati. Da.